Poštovani i dragi gledaoci, dobro veče, emisija Gost nedelje. Imam veliku čast i zadovoljstvo da je prvi put u ovom serijalu naš i vaš gost večeras, ekonomista Branko Dragaš. Branko, najviše hvala što si se odazvao pozivu. Hvala tebi na pozivu. Mi smo imali nedavno jednu emisiju u centru, koja je izazvala dosta pažnje, ali ovo je prvi put ovde u Tesla viziji. Mislim da ti si gostovao kod Olivere Štrbac. Jeste, vidio sam. Pa dobro, s obzirom da si ti izuzetno poznat javnosti, mi ćemo prvi uobičajeni deo emisije gde preletimo biografiju gosta, zaista svesti na nekoliko minuta, s obzirom da si prisutan u javnosti i medijima. Ti si rođeni Zemunac, Beograđanin, faktički, tu si u Zemunu. Da, pa neće Zemunci nikad ne kažu da su Beograđani. A jel? Ne. Znači, ja igram basket i danas sa njima i oni neće nikada pređu u Beograd i igraju basket. To je nešto neverovatno. Vrlo interesantan fenomen, ali u principu mi smo jedan grad podavno. Išao si u gimnaziju, sedmu ako se ne varam. Da, znači ja sam 59. godište, evo kratko, znači ali 30 godina sam u javnosti, mislim da javno sve zna. 59. sam godište iz radničke jedne siromašne porodice. Moj god je poreklo iz Dalmacije, selo Strmica kraj Knina. Rođen sam u radničkoj koloniji kraj Zmaja, pa su me moji dali nazad u Dalmaciju da se tu ne bi zbog loših uslova. I onda sam ja bio kod đeda, jednog i drugog, oni su iz istog mesta i družio sam se sa generacijom 1880. 1903. I zato sam ja takav, znači spartanski sam vaspitavan. Ustajanje u 2-3 zimi da se ide, da se kosi, radi i ostalo, izlazak na pijacu, nošenje proizvoda iz, kako kažete, sirotinje iz kamena, znači od Kninske, Šibenske, Splitske, Zadarske, i onda sam video kako to funkcioniše. I Marksov zakon vrednosti viška mi bio jasan u 5. razredu. Kad sam posle od 16 godina počeo da čitam Kapital, onda sam video da sam to sve znao od mog đeda, jer mi ustanemo u 2, pa na leđima nosimo krompir, kapulu, pa stavljamo na magarad, pa sa magaradi nosimo u konje, na konje, na kola, pa to vozimo do Knina 16 km. Znači, kapula je luk. Luk, da. I onda na pijacu i ona izađe gospođa u 9 sati i kaže, ne znam, kolika je cena tog luka ili tog krompira, on kažemo cenu, ona kaže, a je lipa, ali je skupa. I onda šta je skupo, šta je jeftino. Tek posle kod Marsa kad sam to čitao, onda mi je bilo jasno. Onda sam završio osnovnu školu Gavrilo Princip u Zemunu, posle toga gimnaziju na Karaburmi, sedmostruki sam udarnik sa radnih akcija. Znači, vojsku sam završio, fakultet 78. 82. Ekonomski u Beogradu. Ekonomski smjer, ekonomska teorija, jel me to zanimalo. Ti si imao ekonometriju, je li tako? Jes. To je čuveni ispit koji imaju opšta ekonomija, poslovna nema. Jeste, imao sam i to prvi put kad je došao ovaj nesretni sad akademik koji ništa nije znao, tako da nama to on to držao, to je bilo sve smešno. Onda sam, onda iza toga, da, vojsku sam služio u Zadru 83. bio sam najbolji vojnik u Zadru. On sam ono što je interesantno napravio sam jedan štrajk vojske u Zadru, jer su bile nenormalni oficiri načinom ponašanja i dok nismo izborili se za ono što smo hteli. U večitoj sam pobuni protiv ljudske gluposti, primitivizma, lenjosti, prezirem lenje ljude, lažljivce, prevrtače. Znači, jedna čestita radna porodica, Dragaši su stara porodica još iz 12. i 13. veka. I onda sam se konkurisao svuda da se zaposlim i rekao sam, uopšte me ne zanima, u Vranja sam recimo konkurisao da se, u Loznicu, nisam teo da čekam uopšte bilo gde kad sam izašao. Ti si za 4 godine završio ekonomski fakultet, što je prilično retko, jer on dosta dugo se studirao. Ali nisam imao sam prosek 8.27, nisam jurio prosek, mene to uopšte nije zanimalo. Ja sam video da to gubljenje vremena i da to sve završi. Ja sam znači diplomirao, upisao sam u oktobru 78. diplomirao sam u decembru 82. Ti faktički nisi koristio apsolventski? Ne. I onda sam išao u vojsku odmah u aprilu. Kad se vratio, počeo sam da konkurišem. Umeđu vremenu, znači, već i tokom gimnazije, znači, čitam mnogo.
Znači, čitam sve, otkrivam Krležu, otkrivam Pekića, otkrivam Strindberga, pa redom Freuda, Froma, Adlera, Junga i tako da... A istorija te interesuje? Istorija kompletno, znači sve. Znači, to me strašno zanimalo i onda je i ono što je interesantno da... znači, ja sam samouk potpuno. Kod mene niko ništa nije čitao i onda mi niko nije davao te knjige. I onda sam dosta slušao tih mojih starih i taj realni život koga danas nemaju omladina, znači ta pamet, drevna srpska pamet od mojih djedova sam ja to video i sa taj težak fizički rad. Recimo ja i djed odemo ujutru, ne znam, oko 4-5 sati odemo gore u brda i to je sad kamen. Znači, da bi ti došao do jednog, ne znam, recimo jednog ara ili dva ara površine, mi to krčimo. To se zove krčenje zemlje. I ograđuje se, jel? I ograđuje se. Znači, da ne bi voda spirala. Da, kleči se, vadi se i to se tako mi ponesemo, odemo go ponesemo i krenemo s konjem, magaretom, ne znam. Izvini, to se zove Dalmatinska zagora. Jeste, znači to je sve to je Dalmatinska zagora. I tu uglavnom Srbi većinom žive. Kod nas je 100% srpsko bilo, znači. I mi smo, moje selo je bilo selo Popa Momčila Đujića. Znači, ja ga nisam lično upoznao, ali smo se čuli kad sam ja imao firmu u Toronto, onda me on zvao iz Čikaga da dođem, ja nisam mogao, jer je moj djec Vasil Đuric spasio njegovu porodicu, jer on pobegao i otišao i onda mu ostala porodica i onda je moj djec poslao na našim konjima da se, pa su sepete, ne znam da, sepete, pa su te sepete sa strane, moji ujaci i stričevi stavili decu, i odveli decu ka našim kućama, a onda je posle Popadija sama došla. Inače, on je 903. godište, a moji su 1880. 87. 88. 90. moji je 92. I onda su oni svi prošli ratove, Galiciju, ovo ono, i onda su, kada je 10. aprila 1941. godine, kada je došlo do proglašavanja nezavisne države Hrvatske, oni, moji djet je petoro braće Dragaša okupio i oni su se, pošto su bili stari austro-ugarski vojska, znači učestvovali, primorani da učestvuju u tim ratovima. Moj djedov brat Milan, ono što je Dobrica, pošto sam pričao to Dobrici Ćosiću, što stavio vremenu smrti, on je doveden na Cer, međutim on je otišao, tu noć je otišao i onda su ga uhvatili dole oko Valjeva i hteli da ga ubiju, onda on rekao ne, ja sam Srbin, onda je morao da se krsti Oče naš i ovo, i onda su ga pustili i onda on peške otišao, vratio se nazad. I znači, taj početak, odnosno proglašavanje nezavisne države Hrvatske, oni su rekli ovo neće na dobro da izađe i odmah su se naoružali i zapalili vatre. Tako da u našem selu niko nije stradao, jer su svi bili pripremljeni znači, kod nas su posle Italijani došli, okupirali i to je bila onda mnogo lakša okupacija. Tako zvana zona A italijanska. Jeste. Samo kaže jednu rečenicu, ako se slažeš gledalcima, pošto su odmah krenuli negde maj, jun zločini, onda su Italijani i Nemci ušli u južni i severni deo NDH, da bi primirili situaciju, pacifikovali stanovništvo i tu su Italijani došli koji, a inače italijanska zona je bila južnije njihova teritorija. Yes. A to je pripadalo NDH, ali je bila takozvana kontrolna italijanska zona i u stvari pomogao da stanovništvo preživi. Znači, tako da sam ja u startu znao da je ta komunistička laž o ustanku 27. jula potpuna laž, jer je ovo bilo kada se narod naoružao. Znači, to su bili ljudi domaćini koji su znali šta se tu sprema i meni potpuno nejasno da tamo tvoj kraj Hercegovina doživala takva klanja. Znači, to nema šanse kod ovdje. Znači, ovi su ljudi naši. Kako to Hercegovci koji su inteligentniji, koji su, kakva je to prevara bila da... Pa, da kažem, samo dve rečenice. Muslimani su činili muslimansko-domobranske ustaške snage i naročito su se istakli iz kraja Vuka Draškovića. Ti muslimani, bilo je Fazlagića kula, izvršili su u ovoj... Da, ali ja govorim o tehnici. Oni su pozvali njih da dođu na rad nedeljom, oni dođu i njih 250 pobiju. Kod nas to nije bio slučaj. Znači, to meni recimo potpuno bilo nejasno, ali ovi su u startu shvatili o čemu se tu radi. Tako da sam ja slušao tu čitavu priču, znači recimo djed moj jedan Milan, brat od djeda, je bio potpuni monarhista i on je prezirao Tita
onda Đet Vasilj, moj Đurić, isto prezirao Tita, Monarski, onda recimo Đet Milan je rekao, kaže, ma neće ovaj, kaže, ovaj neće, on neće izdržati do proleća, kaže, čim oni ne obrađuju zemlju, nema toga ništa. Tako da, u tom delu sam mogao da slušam šta se stvarno izvorno dešavao. I onda to kad dođeš u dodir sa onim što se komunistička ideologija nas učila, video sam da je to potpuna laž, znao sam neku drugu priču. Dakle, vas skoro da nije bilo partizana, taj pa, kraj, vrlo su četnici bili. Ali ima, pošto su moji iz dva sela, znači moji su iz Strmice, a drugi iz Plavna, pa tako da se Plavno recimo delilo na četnike i partizane, recimo Opačić je ovi što je prešao prvi Sutjesku, prvi Neretvu što je prešao, Pero Opačić, ovo, Stevo Opačić i ovi ostale, znači bilo je partizanskih jedinica. A Jovo Opačić, izvini, visoki diplomirani ekonomista, on je jednako iz partizanske. On je iz moje porodice te, znači moja baba je iz Opačića. Dobro, i on je bio uz Simu Dubajića, uz nekoliko lidera te prve pobune, 89. 90. To sad možda mlađi gledalci ne znaju, pa da kažemo jednu rečenicu, srpski narod se zbog svih tih iskustava izvršio takozvanu Balvan revoluciju i stekao neku svoju autonomiju tu, a dobili su i na izborima. Sergej Veselinović, naš poznanik, je bio prvi izabrani predsjednik opštine Srbin. Dakle, Srbi su nekako zagradili taj prostor 89. 90. i faktički to je bilo pre tih sukoba. Znači, ta ustaška ideologija Franje Tuđmana je odmah dovela do toga da su se Srbi pobunili. To je bio onaj referendum, odgovor posle Gazimestana i prave svoju autonomiju. Ja sam poznavao sve aktere te, pošto ja sad pišem knjigu o Đinđiću, znači sve što se desilo od 89. do njegovog stradanja, jer sam akter tih događaja. Ja nisam bio ni jednoj partiji, ali sam financijski bio jedan od najvećih financijera Demokratske stranke. I sada da tu liniju, znači i oni su se odmah pobunili, međutim ja sam imao te razgovore sa Raškovićem i moja je bila potpuno druga teza. Ja sam rekao da će njih Milošević da izda, da je Milošević titoista, da je komunista, da njega uopšte Srbi preko Drine ne zanimaju, da će to biti neka velika izdaja. Nažalost nisam bio u pravu, nažalost sam bio u pravu, a Rašković mi je tvrdio da to neće tako da bude. Kada smo se posljednji put videli u Beogradu, bio je Ivan Stambolić, kojim sam ja bio dobar prisutan, onda je on meni rekao, mene Brane zovu Dalmacije, jer Brane bio si u pravu, posle 4 mjeseca je on umro, znači to je bila jedna Miloševićeva igra, prodaja krajine i moram da kažem, znači ja sam u Ženevi, jedan od najbogatijih Bugara, Vladimir Molov je moj drug i onda on mene upoznao u Ženevi sa jednim, on je Amerikanac, ali u stvari je Jevrejin koji je bio na našoj teritoriji, je bio tu i živeli mu roditelji, znao je srpski i on je meni rekao, znači u oktobru 1993. godine da su se Milošević i Tuđman dogovorili da se i presele da se istaraju Srbi iz Hrvatske. Za mene je to bila katastrofa, ja sam odmah iz Ženeve nazvao, pošto sam u Ženevi bio poslovno, znači ja se nikad nisam bavio profesionalnom politikom. Znači to mnogi brkaju, ja jesam javna ličnost 30 godina i ostao sam dosledan svojim opozicionim stavovima, zato što sve to što se radilo od 89. godine do danas je potpuno pogrešan smer kretanja. I znači oni su brkali moj javni nastup sa time, znači ja nikad u životu nisam jedan sat proveo na državnoj funkciji nečemu, ali sam uvijek iznosio, samostalan sam bio svoje stavove. Znači moj odnos je bio takav da sam ja finansirao Demokratsku stranku, njena politika me nije interesovala, ali sam sam nastupao u javnosti, iznosio. Ja sam rekao da će to da dovede do potpunog kraha srpskog nacionalnog pitanja u Hrvatskoj, u Bosni i tako dalje. I onda je došlo do svega ovo što se dešavalo. Ja sam poražen bio kada mi je 93. rečeno šta će se desiti i stvarno to se desilo. Preko 2000 članova familije mi je došlo i to je za mene jedan takav psihološki udar bio, jednostavno teško mi je bilo iako sam znao šta će sve da se desi. E, ja sam u međuvremenu konkurisao svuda gde ću da se zaposlim. Vratio si u Jugobanci. E, da, i onda me Jugobanka primila i sećam se, znači to je bilo 19. jula 84. i onda sam otišao na razgovor kod direktora i on kaže, dečko, ti si zgodan, mlad, imaš tu dosta devojaka, žena i tako dalje, sedi,
Primili su me u odelenje koje se zvalo Odelenje tržište novca hartija od vrednosti, odnosi sa bankama, poslovnim i centralnom bankom. Pošto sam ja bio ekonomski teoretičar, obrazovan, meni se to jako svidjelo. Ja sam pitao šta je moj zadatak. On kaže, ma nemamo pojma, to je tadašnji Branko Čolanović rekao da se napravi jedno takvo odelenje, jer je on to video po svetu, znači to u Jugoslaviji nije postojalo. I kaže, sedi tu, pa šta bude. Međutim, ja sam video da to može da se razvije, ja sam počeo da radim i nisam opšte u Jugobanci, posle toga ostao sam u Jugobanci skoro 5,5 godina, nisam išao na godišnji odmor, imao sam preko 130 dana godišnjeg odmora i ja sam razvio posao, znači bio sam već, posle 2 godine me poznavalo 75% financijskih direktora Jugoslavije, već posle 3 godine me poznavalo jedno 85%, posle u 4. godini, znači mislim da su me svi financijski direktori, mislim ozbiljnih kompanija od Slovenije na ovom poznavali, jer sam non stop bio na tržištu, razvio sam financijsko tržište, dnevni promet je bio 100 miliona dolara, ogromne zarade, međutim to sve se radilo znači za državu. To preko Jugobanke, Jugobanci. Jugobanka, osnovna banka i otprilike nas četvorica smo okretali sigurno 90% para. Eto, to Jugobanka cele Jugoslavije bila spoljno-trgovinska banka. Znači, preko nas je radio i Energoinvest, i Genex, i Jugolinija, i ove slovenačke firme, hrvatske, svi su radili. Znači, Beobanka je bio drugi sistem, a ovamo su bili Zagrebačka banka i Ljubljanska banka. I naš četvorica se uopšte nismo nikada ni videli, nego samo telefonima. I možda će biti interesantno za ove mlade menadžere. Do 92. znači od 84. do 92. godine se sve radilo na reč. Znači mi smo se dogovorili da bude taknuto, to je u stvari brokersko-dilerski posao, koji tada nije postao u komunizmu. I mi smo se dogovorili ovako, da ne može, posle prve godine smo se uigravali, upoznavali sve preko telefona, znači nije bilo mobilnih telefona, nije jedino, sem telefona fiksnog je bio... Pager? Ne, nije bio ni pager. Nije bio pager. Ne. Jedino je bio, znači, jedino što je, faks je te kasnije došao 90-ih, ali bio je, znači, telefaks, teleprinter onaj, kako se zove. E, to je za odnose sa strancima. Ali ovo je bilo samo na telefonu. I sada to, ne znam, on te zove i kaže... Telefaks, da, ali da. On ti kaže, e, imam, ne znam, 8.500.000 dolara na 24 dana, primjera radi. I ti imaš 15 sekundi da odgovori. Pit koja kamata, koja šta, kako, napraviš kalkulaciju i kaže, e, možeš, molim te da mi prodaju, treba mi na 32 dana. On kaže, okej. Dogovoreno. On ti pušta pare, iza toga idu ugovori i sve ostalo. Pare idu pre ugovora. Ovo će sad za ove mlade menadžere delovati nenormalno. Ali to je tako bilo poverenje. I šta se recimo dešavalo? Dešavalo se da me zovu iz Zagreba ili nemam pojma iz Ljubljane i kažu, je Branko, pa mi uopšte nismo zatvorili bre prošlu godinu, imamo 3-4 ugovora, 1-2 miliona dolara, 1-12 miliona, i onda mi radimo ugovore unazad. Ili su ugovori otišli pa negde zaglavili, znači proknjiženo, završen posao, vraćene pare, vraćene kamate, vraćeno sve i nedostaje, pošto mora, centralna banka je vršila kontrolu poslovnih banaka, dođe ti u kontrolu i on ti kaže da ti ugovor po ovoj transakciji. Znači to je bila ozbiljna centralna banka sa ozbiljnim kontrolom, znači ljudi koji su radili kontrole, to su ljudi, masa ljudi koji su sa mnom studirali. I on sam znao te ljude, to su momci koji su stvarno znali posao u odnosu na ove koji pojma nemaju danas. I onda smo mi radili ugovore unazad. E sad to može biti strašno interesantno, pošto ja mladima besplatno držim časove kako se prave pare i menadžmenta, onda prosto da ih ohrabrim u ovim danima krize i vremenima krize da uđu i da se oslobode i da rade, onda je to neshvatljivo da si ti imao iza sebe vreme u kome se na reč radilo. Znači, to do 92. Posle 92. godine je jednostavno krenulo, ušlo u menadžment svašta i svašta se tu dešavalo. I ja sam tu radio, znači, sve do 5. decembra 89. godine i onda sam u 5. decembra 89. godine, ja sam imao takozvani desni potpis banke, to je glavni potpis banke, znači imali su direktor, ja nisam bio direktor, ali sam imao to mesto, kada kažem, koje bio sam u najvišom rangu. I to, pošto je bio potpuno nov posao i to je toliko bilo razvijeno. Prvi sam razvio, recimo, komisione financijske aranžmane koje uopšte nisu postojale
u Jugoslaviji tada i to je stvarno bila, moram da priznam da je Jugoslavija tada na financijskom tržištu bila Eldorado. Niko nije znao da radi parama, ležale su pare po 6 meseci, tako da sam ja onda napravio revoluciju, ali prethodno sam izašao iz banke 5. decembra 1989. godine u 9.25. trebao sam da potpišem nalog na 10 miliona dolara za Železaru Smederevo. Ja sam tad pitao ovoga koji je došao, kažem, kako kad imaju već naši 70 miliona, što bi mi njima puštali pare? On je, pa je potpiši, naredio predsednik. Kažem, koji predsednik? Pa ti si direktor banke. On kaže, nemoj tu da filozofiraš, naredio predsednik Sloba Milošević. Ja sam već bio u sukobu sa Slobom Milošević, sreo sam ga 86. godine, na jednom slučajnom sastanku, što sam ja važio za mladog perspektivnog bankara, koji je već napravio, pokazao kako financije i kapital kreće se na tržištu financijskom. I onda direktor nam je bio, generalni direktor je bio u Njujorku negde i taj potpredsednik, zamenik njegov, treba da ide na neki sastanak. I on je rekao, daj, bit će neke teorije o bankarstvu, ovo, ono, ajde ti sa mnom. Ja sam došao na taj sastanak i tad sam prvi put video tu takozvanu kremu srpskog bankarstva i Sloba Milošević je ušao, tak sam ga prvi put video. Ušao, nisim mu pojma ko je čovjek, međutim, pošto sam ja već imao sukobe sa Milkom Planinc na autoputu u Zagrebu. On je bila jedno vreme i predsednik SIVA, formalno predsednik vlade. Vlade, bila predsednik vlade Jugoslavije. Da, da, da. Onda sa Hakijom i Hagdijom Prozderac u Sarajevu sam haos napravio tako. Onda sam imao, ne znam, uvek sam imao taj problem sa tim likovima. I on je ušao tako prepotentno, tako bezobrazno da to bilo strašno. Ja sam, pošto sam baš iz Zemuna i onako nerviraju me ti likovi takvi prepotentni, i on je došao sa idejom da u Srbiji treba da bude dve banke. Ja sam bio šokiran. I onda je ajde šta mislite vi posle tog njegovog nekog izlaganja, šta vi tu mislite? I ja sam svi su ćutali, pa ajte drugovi, pa ajte ovo, ono, i onda se ja javim, ja kažem, pa čoveče, iz kog si ti filma izašao, kakve dve banke, jel možeš ekonometriju, mi imamo na fakultetu, jel možeš da mi napraviš analizu zašto dve banke, ne jedna banka, ili ne 21 banka. Znači, ipak ekonomija, čim je prihod, rashod, mora da ima matematičku analizu tržišta. On je pravnik, inače. On je pravnik koji pojma nije imao sa bankarstvom. I tu ja njega razvalim totalno i on meni, kako se ti zoveš, ja kao, jo, super je ovaj dečko. I tako jednostavno sve tu se raskravilo i kad sam izašao, onda mi prišla jedna mala ženica, kaže, ja sam Borka Vučić, kaže, ti si dečko fenomenalan. I tako sam se upoznao sa njom. I bio sam sve do njene smrti odličan sa njom, a ni jedan posao nisam preko nje radio. Znači, ja sam jedan od retkih koji sa njom bio na ti, ali ni jedan posao sa Borkom Vučić nisam radio. I ja sam, ona, kažem, neću više, ako to Slobana radio, da se desi. I onda, umeđu vremena, ja sam čitao i Mladinu. Mladina je bila slovenački jedan list koji je ovde. E, i pisao sam tekstove još od 80. godina imao sam problema i do dan danas uvijek te probleme. Izučio sam 81. godine problem Kosova što se desilo, pa ono, stajao sam u parku kad su ih nas 30 je zapisano kada su došli, pa kad su ih ubacili u autobuse u 2 sata noću, a onda bi već sledeće godine... To je bio u Pionirskom parku? Da, 86. 7. 8. i onda ide Jugoslavenska revolucija i onda ide 89. gde se slavi 600 godišnjicu. Samo te pitam jedno pitanje, pošto je bio ovde 2 puta Jovo Drobnjak i ti znaš, mislim, gledalci znaju njega. To je, znači, Jovo Drobnjak je moj prijatelj za mlade gledalci koji ne znaju, to je jedan od najvećih naših poslovnih ljudi, tako da ovi tajkuni, koji to su obične bitange u odnosu na Jovu Drobnjaka, koji je prvo jedan gospodin, drugo jedan veliki stručnjak. Ja sam mnogo radio, ne znajući, on je bio, ja sam bio mlad bankar, on je bio veliko ime i on je, njegov DTS je, to je bio... Iz Dubrovnika. Iz Dubrovnika, to je bila najveća firma u Hrvatskoj. On je imao prometa, mislim, čak i do 5 milijardi dolara godišnje. Tako da, takvog čoveka imati u ekipi, a da to u Beogradu nisu iskoristili. Sad bih samo teo da jednu njegovu zapažanje. On, pošto je i stariji čovek, mislim, dugo je, on negde primećuje njegov jedan zaključak, ne znam kako tebi se to izgleda, koji je on ovde izdao, da je takozvani obračun sa srpskim liberalima, koji je Tito imao
u prvoj polovini 70-ih, posao je maspoka, ti znaš kako je to izgledalo. Sve. On kaže da je to toliko uzdrmalo kadrovski vrh finansija, bankarstva i ekonomskog sistema Republike Srbije, da se Srbija od toga gotovo da nije oporavila do raspada Jugoslavije u kadrovskom smislu. Znači da takvi kadrovi koji su tu udaljeni i ta čistka nije lako mogla da se nadoknadi. I onda sad, kad slušam tvoje neka utiske, kako je to izgledalo početkom 80-ih, da li si utiska da je, znači, privreda Srbije ipak bila jaka tada, ali da li si primetio jednu oseku kadrovsku pri vrhu, evo, kakvi su tvoji utisci? Da li si ti možda nešto i čuo da su ti kadrovi koji su bili 70-ih, koji su vodili Genex i te firme, zapravo da je to teško nadoknaditi? Da, pa ja nisam bio tako visoko. Da li si čuo nešto? Da, ali bio je Branko Čolanović koji je bio veliko ime u bankarstvu i ono što mogu da kažem sa tržišta, da su stvarno Slovenci bili najposlovniji. Najviše novca sam zarađivao na Slovencima, zato što vole pare, ali su tačni, uredni i ostalo. Kod nas je bila po Bosni, po Srbiji i Hrvatskoj, bilo dosta nemarnosti prema financijama. Znači, financija stoku leže ti, pa u Bosni to je bila katastrofa, leže ti desetine miliona evra po 5-6 meseci i ne okrećeš maraka. I ne okrećeš i... Znači, novac je, ja sam 35 godina, znači, u poslovima. Novac su kao crvena krvna zrnca koja mora stalno organizam. Organizam se zove ili Srbija, ili kompanija, ili porodični budžet. Znači, manje više isto, samo na različitim nivoima. I novac stalno mora da kruži. Znači, pogotovo u makroekonomskom, znači, ne sme da stoji, ne sme da se tezuriše, ne sme da, znači, tromboza financijskog sistema ne sme da nastane. Međutim, ja sam bio u 84. kad sam krenuo, ja sam video da je to Eldorado. Znači, niko nije vodio računa, financijski direktori, to su bili mali bogovi koji niko nije smeo da ih diraju. Odjedan put se pojavio jedan mlad momak koji kaže, pa to što vam leži možete da oročite na mesec, dva, tri, pa da imate prinos. Pa moja velika stvar je što sam radio u Jugobanci. Znači, ukazala mi se ta mogućnost, nije bilo privatnog sektora u financijama, odmah da znaju ostali, i tako da je to ja na tom nivou nisam osetio. Znači, to sam znao tek kada sam počeo da čitam video. Što se tiče i ove Drobnjaka, mog prijatelja, znači, ja ne znam da li on tu ispričao njegovu životnu priču, da je on izvođen na streljanje. To mislim zbog ovih mladih ljudi, da znaju šta su naši ljudi. Nije pričao detalje, pričao je da je bio maltretiran. Bio je užasno maltretiran, jer je on bio jedno veliko ime, i umjesto da takav čovjek bude sada, da bude na čelu neke velike moćne kompanije, ovdje u Srbiji sa takvim iskustvom, i da iza njega idu mladi stručnjaci koji će to da uče. Jer Miki Savićević, koji je bio generalni direktor, ja sam to njemu rekao, ja sam bio dobar sa Genexa. Genexa, ali Miki Savićević to je prosto neshvatljivo. Znači, on je mogao da dobije na telefon Forda, mogao da dobije Rockefellera, mogao da dobije Emirate ove tamo u Saudijske Arabije. Znači, Genex imao 2 milijarde prometa. 88. Da, a znači Jovina prosto, firma je imala više. Jeste, imala više. Međutim, Genex je bio udbaška firma. I ovo je potekao od ozdo, imao sve prave profesionalne karijeru. Ali ovo je udbaška firma u kojoj je dogovor, znači, ti si pamučni kombinat Franja i ti moraš da izvoziš preko Genexa i tačka. I onda su tu nas počeli, onda sam video kako nastaju socijalistički crvena buržoazija. To su ovi spoljnotrgovinci koji su se onda odmetnuli već 89. 90. tako što tebi dođe priliv. Recimo, sećam se, zove me pamučni kombinat Franje koji ima, ne znam, 10-12 hiljada zaposlenih, ili Trstenička Petoletka koja je imala 19 hiljada zaposlenih. Sad ove mladike slušaju koje ne mogu da veruju. Znači, to su bili giganti, to ljudi ne shvataju šta je to uništeno, šta su ovi uništeni. I sada, ne znam, radili smo neki posao i došao im, ja znam da im je u Londonu došao priliv. I sad, ne znam, prođe jedno tri nedelje i oni mene zovu, ne znam, kaže, Branko, možeš, hitno nam treba jedno, nije nam legao priliv iz Londona, ili možda nam premostiš da nam nađeš negde na 15-20 dana, koliko vam treba, ne znam, 5-6 miliona maraka, dolara, nije bitno. Pa ja kažem, ne mogu da shvatim što ne povlačite vaše pare, bra. Pa kaže, ali nije legao priliv. Kažem, kako bre nije legao? Znači, ono što si izvezao išlo je preko Jugobanke, pa išlo preko Anglo-Jugoslav banke u Londonu. I ja znam da su pare legle tamo.
Ja u dalje, pošto moj posao je bio, kako da kažem, između kompanija, znači nabavka novca, poslovne banke, centralna banka, kod mene se sve u odelenju slivalo. Menice, primarna emisija preko nas je išla za posticanje proizvodnje, izvoza i tako dalje. Oni kažu, ma ne, mi nemamo informaciju. Šta su radili ti predstavnici naši tamo? Znači, legne priliv, on ćuti. I on onda ode u Barclays banku i kaže ovako, jel mogu ja da oručim na 20 dana kod tebe 7 miliona dolara, a ovima ću reći 20 dana da. I ovaj kaže može. A to on... je privredni kriminal. Pa da, ali tako su nastali ti novobogataši socijalistički, znači. Nevjerovatno. Znači, i onda su oni, to su oni koji su ostali recimo po tim zemljama da žive, dobili su, uglavnom su kupovali kuće i tu su njihove zarade bile recimo u maksimumu su 10-15 miliona dolara mogli da zarade u nekoliko godina. To je sama završnica raspada zemlje. Znači negde otprilike tu od 86. do 90. se to dešavalo najčešće. Za ranije ne mogu da kažem, ali ovo se dešavalo najčešće. I sad on ostavio, on mu da 100.000 dolara i tako dalje. I onda sam ja vidio to i kaže, gde vi sada, ne znam, američki ovi, oni, kaže, a gde da vam pustimo kamatu, ovaj kaže, offshore zone, šta je to? To je 86. 7. 8. Kaže, ste vidio da Amerikanci stalno otvaraju, pa oni beže od poreske politike i tako su stvari nastale te offshore zone. Dakle, privreda je uvek bila ta koja je bila izmanipulisana, ali nikad kao kasnije što se sve dogodilo i onda je nasledilo, znači ja sam napustio Jugobanku, ostao sam na ulici u 5. decembra u 9:20, ostavio sam sve telefone, najbolji posao u Jugoslaviji. Ko je to bilo, 89? 89. 89. I krenuo sam privatno prvo nešto, već me zvali neki da vidimo šta, kako, ono, da im budem savjetnik i ko... Ja sam rekao imam 130 dana odmora, ovako ću sad ovdje da tražim. To je sve što nisi koristio posljednjih godina. Jeste, i onda se u tom nekom sreo sa Bogoljubom Karićem i nisam imao pojma ko su oni, uopšte nisam veze imao ko su oni i onda... Preko telefona samo, ja sam rekao, kaže, šta je, kaže, moj posao je pravljanje para na tržištu. Kaže, taj mi treba, I oni su imali samo registrovanu banku, ali ništa, samo im je Borka dala, ali ništa na banci. A imali su u peći neku fabričicu? Fabriku su imali, ali ja nisam ništa znao o njima, nisam pojma. I onda on rekao... A izvini, su oni svirali isto? Do, pa to sad, znači, tako su krenuli. Da. I ja sad pričam ono o trenutku kad 90. kad sam se, i ja sam onda dogovorili smo se, ajde, ja vidim da meni tu, vidim da oni pojma nemaju sa financijama, bankarstvom i ostalom, potpuno su smešni, komični su bili. I, ali on je rekao, evo imaš ovdje, radiš šta ti, možeš, stvarno mi ostavi odrešene ruke. I ja sam, znači, od 90. do 11. juna 92. u banci Karić, prva privatna banka u istočnoj Evropi, prva privatna banka u Jugoslaviji. I tu sam počeo da radim, ušao sam od 7 ujutro do 2 noću, da se postavi mreža, posle 2 godine i 2 meseca imali smo 64 filijale, da se nije raspala Jugoslavija, mi bi bili najmoćnija banka u istočnoj Evropi. Onda smo se mi razišli, ja sam već rekao da sam imao sukobe sa Slobom Miloševićem već od 86. da sam iznosio svoje viđenje oko Kosova, kako treba da se, po mom mišljenju, a to ću objasniti ovdje zbog mnogih nerazumevanja, i onda iza toga sledi početak formiranja prve opozicije, 89. Dobro. Ja sam znao Kostu Čavoškog, ja sam bio i Nikolu Milošević. Dobro. To sam. Demokratska stranka je bila. I onda su, i učestvovao sam u tom, znači kad je u Astoriji dole, kad su bili ti prvi sastanci. Međutim, ja sam bi dolazio iz biznisa i mene strašno nerviralo ti dugački sastanci, ja to nisam. I onda, u stvari, ja sam se s Đinđićem upoznao, on je teo mene da upozna godinu dana ranije, preko nekih drugara i tako smo se mi upoznali. I onda se formirala stranka, ja sam non stop na financijskom tržištu, znači mene svi znaju u Jugoslaviji, ja sam počeo privatno da radim sa kompanija za neke privatnike i onda je, oni su imali prvi problem, je bilo finansiranje te stranke. Onda sam ja počeo da namičem te financije, da im pomažem u svemu tome, meni je imponovalo što je tamo Borislav Pekić, koga ja nažalost nisam upoznao. Posle njegove smrti ja sam osnovao fondaciju Borislav Pekić i ono što je interesantno, znači ja sam dao književnoj reči, jedan onaj drugi deo moje ličnosti je taj umetnički, pisanje, i on kad sam ja dao
taj jedan intervju, vreme stvaranja, vreme razaranja na četiri strane. Posle mi je Ljilja Pekić pričala da on to, već je bolestan bio, pročito, da on ju zvao i rekao da vidi šta je bankar mladi u Beogradu. On je potpuno njegov pristup razumeo umetnosti i teo da me upozna. I desila se ta smrt. Ja njoj rekao da kaže zvaćete bankar iz Beograda, kaže kad bude se to desilo. I tako sam ja bio osnivač fonda Borislava Pekića. I dok, u Karićima sam znači bio, znači i sve dokumentacija u centralnoj banci ima, jer sam ja bio odgovoran za, znači ne pričam o njihovim kompanijama šta su radili, to pojma nemam. Ja pričam Karić banka, AD, znači i osnovna banka od kad je dobila žiro račun 7. maja 90. do 11. juna 92. za to sam ja odgovoran. I tu je sve potpuno čisto. Mi smo se razišli i ja sam ostao na ulici bez ičega ponovo. Ceo menadžment je prešao sa mnom i onda smo, prijatelji su mi pomogli, mi smo otvorili Credibel banku koja je uništena. To je najnovo prvih privatnih banaka. Da, i onda smo mi ponovo podigli banku i mene su stalno vezali za Đinđića. Za demokratsku stranku. Da, non stop je bilo problema i onda je, ne znam, 93. godine Mira Marković rekla da nije centar opozicije ni Koštunica, ni Đinđić, nego ja sam kao centar opozicije. Ja sam od 90. pripisao tekstove u NIN-u, ima berze, financijska tržišta, privatna inicijativa, privatni kapital. Ja sam se zalagao za jedan oblik narodnog kapitalizma. I ono što gledalište zna iz mojih, oni koji prate ono što ja radim, 80, pošto se bavim istorijom za sebe. Znači nisam profesionalni istoričar, imam drugi pogled potpuno na istoriju od ovoga. Znači 89. godine fantastičnu priliku smo imali, ruši se Berlinski zid i moje tada imati moji tekstovi koji su zabranjeni. Znači moj tekst o Kosovu je zabranjen u Studentu još 80. godina i tako dalje. Znači da se 89. godine mi prvi treba Srbi da srušimo Jugoslaviju, da idemo na konfederaciju u potpuno drugom modelu, da napravimo srpsku armiju, da napravimo novi, da srušimo, da uvedemo višepartijski sistem, da društvenu svojinu pretvorimo u državnu, mešovitu i privatnu. I tako, jedan program sam ja tada izneo i međutim video sam kuda to ide, pogotovo što mi je smetalo što su ljudi koji do juče nisu znali da se prekrste, su, znači, mi smo pripadali u gimnaziji toj nacionalnoj struji, pa smo nosili nacionalna obeležja, jedan iz Hercegovine, jedan iz Crne Gore, ja iz Dalmacije, znači i tako smo bili nacionalno, recimo, sećam se da u srpskoj kafani kod Zorana Radmilovića, kad smo ga upoznali, tamo 74. 5. godine, da bilo 10 ljudi slavilo srpsku novu godinu, tako vreme bilo. Pa onda, odjednom, kad je to Milošević, na tom talasu niko ne smije da zbije. Krajem 80-ih. 89. kad je to postala zvana, jel on kad je to, sam ja rekao, bazeći se na psihologiji masa, on je rekao u Kosovu polju niko ne sme da vas bije u strahu. I to se vidi na licu, jer on nije bio u narodu, jer on, posle kad sam upoznao Ivana Stambolića, problem kod Ivana Stambolića bio što on bio klasičan komunistički birokrata. Međutim, bolja varijantina bi nam bilo sa Ivanom Stambolićem. Išlo bi se na neke konfederacije, bar ja tako se nadam. Međutim, Slobodan Milošević je išao tako kako je išao, to je bilo sve pogrešno. Ološ se ta neka prevrtljiva prebacila iz komunizma odmah na nacionalnu tu opciju i onda je to nastalo sve ovo što je ostalo. Banka je funkcionisala sve dok nije uništena 95. godine, jer su meni nudili preko određene, znači sve tajkune u Jugoslaviji, Češkoj, Bugarskoj, Poljskoj, Rusiji, sigurno 90% tajkuna znam, zato što sam imao poslovanje svuda po svetu i onda sam imao sam firme po svetu i onda dolazi ponuda. Zašto sam ja mogao Credibel banku da držim? Pa zato što su oni imali, tako sam video prostor koji se otvorio. Pa on je imao, a to je posle, pošto su moji i tekstovi i nastupi u javnosti bili isto ovakvi, znači protiv Miloševića, protiv pogrešne te politike i svega ostalo što se dešavalo. Ja sam jednostavno upao u onaj moment što je Miloševiću trebao neki lik oko opozicije koji je čist, uslovno rečeno, koji je čist, ali koji ne sme da se razvija bez njih.
I sad šta se desilo? Znači imao si ovako, imao si jezdu koju je finansirao direktno rat. Imao si Dafinu koja je služila kao kockarnica za socijalno ugrožena i igre na sreću, kao pljačke. Imao si Beobanku i državne banke koji su služili za radničku klasu. Imao si tadašnju Karić banku posle mene, posle odlaska, koja je otkupljivala devize za režim. Taj. Ja sam to odbio da se to radi. Imao si moju banku koja je radila potpuno sve čisto, jer je stalno bila pod kontrolama, stalno bila sve čisto i idealna da on može da kaže u pregovorima. To su mi posle Englezi recimo u Londonu rekli, pa mi kažemo čekajte, Douglas Kerr mu je rekao. Ministar spoljnih poslova Velike Britanije. Jeste, pošto ja imam firmu u Londonu i onda iz te njegovih kruga rekli, kaže, pa predsjedniče, pa ne možete sve da držite pod kontrolom. A on onda kaže, kako držim sve pod kontrolom, evo vam ovaj mali dečko, ima odličnu banku, finansira Demokratsku stranku, jer njega neko dira. I stvarno mene niko nije tu dirao. Ali mi ništa nismo radili da bi neko, znači mi smo sve radili po propisu centralne banke. Međutim, kad smo se mi razvili, to je znači već od 92. kad smo krenuli, pa već 93. četvrta, i da ti si, nisi više pod njegovom. Onda dolazi Dragoslav Avramović koji je izmišljen od strane njega, koji je apsolutno veze... Januar 94. i novi dinar. Novi dinar. To je bilo potpuno, znači, to sam odmah video da je to dogovor sa njim. On je jedan bio jako, kako da kažem, jako dobar čovek. Jedan neobično jednostavan čovek. Ali, nažalost, on čovek nima pojma s ekonomijom. Zašto? Zato što on dolazi sa nekog sprata Svetske banke, on je znao te velike globalne kretanja, ali on ono kako se ekonomija iznutra dešava, kako to kreće od proizvodnje, preduzeća, financijskog tržišta, izvoza i ostalo, kako to funkcioniše, on je bio jednostavno potpuno van tog toka. I uveden je jedan gde sam ja rekao da je to opšta glupost 1-1, kao što je kod Ante Markovića, recimo ja, Ante Marković je mene jako cenio i molio me da, jer smo opet se sukobili na nekom sastanku, ponovo bankara, i znači taj model koji je Milošević imao, gde on bio prepotentan, i ostao Ante Marković je bio jako kulturan. I to je bio kurs 1-7. I u tom kursu 1-7 on je jednostavno tražio šta misle bankari. Među 12 bankara iz Slovenije do Makedonije, ja sam jedini bio privatni. Ja sam rekao da je to glupost. Znači, kurs ne može da se postavi na 1-7. Zato što je to razlika ekonomija. Ne možeš ti, to možda funkcija, znači to mora da se na tržištu pokaže. I tržište će to oscilirati. To sam dao na primjeru. Znači, evo i gledali što smo. Zato ovaj kurs danas je potpuno, kad pukne dinar, to će katastrofa da bude. To će biti kao u Rusiji. A sada je precenjen danas kurs dinara, je li tako? Užas. Užas. I šta to? I prošle godine smo imali 5,6 milijardi evra spoljnotrgovinskog deficita. Najveći spoljnotrgovinski deficit. I ceo režim... A vidi, oni danas, evo samo rečenje su danas, pa ćemo da nastavimo, oni u stvari idu na neznanje javnog mnjenja i na kontrolu medija. Znači, običan čovjek pomisli, aha, jak dinar, to je dobro. Malo sutra prejaka, precenjena domaća valuta, znači forsiranje uvoza, destimulaciju izvoza i posticanje recesije. Kina namerno smanjuje valutu da bi postakla izvoz. Ali možemo samo ovdje da se vratimo. Mislim da ovo je izuzetno. Imam samo jedno kratko pitanje. Jednom si pričao, kad smo bili Radović, Komazić, ja, kad su se malo opustili, spomenuo si epizodu da ti je Duga dala pet strana za intervju neki sa tom i ti si to poklonio Đinđiću. Da, da. Pa ja Marića znam 30 godina. Hej, ali je Đinđić u tom intervju napravio karambol. Da, da. I onda je Miloševićev režim odlučio da se obračuna s tobom. To je bio problem. Da, on je... Pa ne, svi su znali to, ali on se odlučio da obračuna samo kad sam se ja već otrgao kontroli i počeo da okrećem ogroman novac, a nisam pod kontrolom. Znači, sve u Credible Banci je bilo potpuno čisto. Sve je... Znači, ja Marića dugo znam sve. I ovo sa što Marić radi, to je najveća svinjarija koja postoji. Znači, on je taj zlikovac... A tad je bio u Dugi? Pa bio je u Dugi, ja sam čak pisao u Dugi. Znači, molio me kao što sad pišem u besplatno... Bio je Kalajić, Duško Jovanić, Nebojša Jevrić, Dada Vujasinović, to je bio Dream Team. I onda mene Borka zove sa Kipra, Borka Vučić, i kaže, daj, Branko, ti pišeš u Dugi, kaže, daj, molim te, prestani više da pišeš u Dugi, kao, znaš, ovo, bili su ovde Sloba i Mira ne može da podnese da ti pišeš u Dugi. A i ona je imala svoju kolu? Ne. A još nije imao, ona je posle. Ona je posle da mi obesta. Ona je posle, ja, jeste. Ja mislim, Borka prolupala, ja kažem, ma daj, bre, ja nastavim dalje. Posle jedno mesec dana ona meni kaže, ja dolazim sutra u Beograd, hoću da se molim te, kažem, kad možemo da se vidimo.
I ona meni kaže, nemoj, molim te da priča, ona ne može organski da te podnese, jer ti pišeš kapitalizam, tržište, ovo, ono, ono. Pazi, ja radnička klasa, dete radničke klase, sad sam ja ideolog kapitalizma. Ja sam pisao o narodnom kapitalizmu, akcionarskom kapitalizmu, ono što sam verovao, a ne o neoliberalnom ovom što je nastao. I ona kaže, daj, molim te, prekini, kaže, imat ćeš probleme, ovo, ono, daj, molim te, ne može to da podnese. I ja prestanem da bi ona posle nedelju dana počela na tom mestu da piše. A ovo se odnosilo, Marić meni kaže, ne znam, za neko putovanje sam ja donirao Dušku Jovanić i ona išla sa Genšerom, sa... Išla je sa ovim Italijanom, što je protestant, ministar spoljnih poslova, ali Debeli, kako se zove? Da. De Michelis. De Michelis, sam tri intervjua nekada. Ja sam to platio, sve te troškove, a on za uzvrat je meni rekao, Edo, ćeš 3-4 stranice ti dam intervjua. Ako ćeš, ona, ja nisam uopšte zainteresovan. I to je čuo Đinđić i on mene zove, daj, molim te, meni. Onda on uzao te stranice. I on uzao te stranice, ja sam tad bio u Hong Kongu, me to zateklo. Otvarao sam firmu u Hong Kongu i zove mene šefica kabineta i kaže, predsjedniče, katastrofa, izašao intervju, nemojte se nervirati, sad ću na faks da vam pustim. Đinđić naveo da ga ti finansiraš direktno. Da. I oni su njega pitali, a ko je, odakle mama ta ekonomska znanja i ko vas finansira? On kaže, ja slušam samo Branka Dragaša i on finansira nas. To izađe kad izlazi od četvrta, petak. Ja sam mislio, to bilo 95. Jel' tako? Ne, to je bilo tačno 93. A 93. dobro. Da, i izađe taj intervju, ne znam kad je ono duga izlazila. Jo, tačno, izvinjavam se, čitao sam. To je bio veliki intervju 93. kad je on posle išao sa Karadžićem da peku vola i da čekaju. I u tom intervju on je rekao da Vuk Drašković može da dođe u Srbiju samo preko američkih padobranaca i rekao je tada za tebe da ga finansira. Sećam se to. Eto. Znači, i onda je on došao i u ponedeljak 7 financijskih policajaca. Ludilo u banci. Dolaze i ljudi... Traže ti grešku. Da, i ova napolju, totalno. I oni dolaze, ali oni znaju da nema ništa. Ali banka imala svaki mesec redovnu kontrolu centralne banke. Međutim, pošto živiš u totalitarizmu despotskog sistema, ona Remira odmah nazvala tamo, ovi koludace su ovi, i sad su ovi došli. Ili, recimo, interesantna bila scena sa onim pokojnim Vlajkom Stojiljkovićem. Da bio ministar... On je bio tada predsednik Privredne komore Srbije. Aha, dobro. Ja nisam zvonu. Što je sad Čadež? I ono, ja sa Privrednom komorom nikad ništa nisam radio. Apsolutno. Niti s našim ambasadama. Nikad u sve te napolje što radim, nikad u životu nisam imao nikakvu podršku od njih. I sad meni oni kažu svaki drugi kurs 93. hiperinflacija i sad pitanje ko je kriv ovo ono. I sad taj Vlajko Stojiljković, ko ludak, svaki, ne znam, treći, četvrti nastup, ko je kriv, kaže, kao privatne banke, pa ko je privatne banke, kaže, evo, kao Credible banka, Branko Dragaš, oni su, mi kao otkupljujemo, a svi znaju da mi to ne radimo uopšte. I mi došli i tako on, to sigurno 3-4 meseca, ja se vratio s nekog puta iz inostranstva i ja kažem mojim sekretaricama, nazovite tamo kabinet, to ću, i on uzme vezu, ja mu kažem, odmah ja krenem na ti, kaže on meni, de, preko telefona, ne poznaje me uopšte, de si Brankić, šta si ovo, ja kažem, čekaj, da li si ti normalan, kaže, donesi viski, dođi do mene. I ja prvi put odem u Privrednu komoru, ponesem viski, sedem i ja kažem, čekaj, u čemu je problem? Što ti stalno prozivaš mene kad mi to uopšte ne radimo? A on kaže meni, pa da, zato ti prozivam, jer ovi naši to rade, a mora neko da bude kriv. Ono, hiperinflacija, ludilo. U minuti je bilo. U minuti. Najveća na svetu. Nama to odgovara da neko, moramo nekome da budeš kriv, ako što finansiraš ove demokrate, Đinđića, ovu ekipu, moraš malo da trpiš to. Ja sam onda rekao, dobro, ali bar proredi to da ne bude svaki drugi, treći dan. Znači, sistem je funkcionisao, onaj koji je bio uz vlast, taj je mogao sve da radi, a mi ostali kao i dan danas, samo što je kod Slobe u odnosu na ovog današnjih ludaka bila liberalnija. Ne, totalno liberalno. Znači, nije bila represija, ne, baš tako. Ne, nije bila represija. Drugo, recimo, znaš šta je interesantno? Da SPS, stari SPS od 90. godina, koga sam ja stalno kritikovao, da svi direktori SPS-a imaju visoko poštovanje prema meni, mom znanju, mojoj struci, mom moralnom dignitetu i ostalo, dok mene najviše su napadali. Znači, ja sam najveće napade imao kada sam se razvisao sa Đinđićem u februaru 2001. Mene su njegov ološ
Znači, onaj najgori ološ demokratske stranke počeo da napada. Ili oni koji su otpadnici. Znači, kod ovih je bilo potpuno jasno. Recimo, oni su meni konkretno rekli, kaže, šteta što si sa druge strane, inače nama bi trebao takav stručnjak. Ali ja sam rekao, ne, pa Sloba ide potpuno pogrešnim putem. On će završiti, onda su neki tajkuni dolazili do mene, Sloba ih poslao, pa mi nudio da budem premijer, da budem guverner, da biram koje god hoću mesto. Znači, to je 94. peta. Kad si bio u Crnoj Gori, dole si bio na odmoru, ne znam nešto, tebi su dodelili, koliko sam ja čuo, neki ovi, dodelili su da te prate, jer su smatrali da si ti neformalni lider opozicije. Ne znam da, si, da te prate i službe. Nemam po, ja nemam taj, kako te, nisam opterećen time, prisluškuje, ja sam bio na ratištu. Oni su smatrali da 80, ti možeš da budeš da, 80, sredinom 90-ih jedan od lidera opozicije. Da, 90. godine oni mene prisluškuju. I onda kad sam bio na ratištu, 99, ja sam bio 80 dana na ratištu. Kada si bio? 99. Lato bombardovanje. Aha, da, da. Znači, kad smo napadnuti. Jest, ja sam bio na ratištu sve vreme i onda su oni, znači ja sam PVO, inače sam u Zadru bio PVO. Da, da, i onda su, onda su oni došli, i onda su meni prišli momci iz državne bezbednosti da me upoznaju, čitaju moje tekstove i kaže, mi se potpuno slažemo s vama. I mi smo pitali našim šefove, a zašto mi sa njim, što mi njega uopšte prisluškujemo kad on još gore priča u javnosti nego to što priča između ovako. Jer ja nikad u životu nisam koristio primarne emisije. Nikad u životu, nigde, znači ni u Karić banci, ni u Kredibelu, nikad u životu nisam imao depozite da ono što je Mišković dobio i kako je nastala njegova banka i ostalo. Tako da, kod mene je bilo sve zasnovano na stvarno jednom ogromnom radu. Menadžer, znači taj ogroman rad je bio postavljen na jedno tržište koje se urušavalo. Ja sam tačno predvideo da će Milošević da napravi hiperinflaciju, da on nema šanse da to opstane i tačno sam pogodio šta će da se desi. Ali ono što je interesantno, znači nikada me nisu, kako rekao, napadali, pljuvali oni ljudi iz SPS-a koji su direktori bili, jer su znali da sam ubedljivo ja od mladih ljudi najveći stručnjak, dokazan znači na tržištu, dok oni koji su Đelić, Labus i oni, koji su došli posle 5. oktobra, ja sam to odmah napustio u februaru 2001. Prvo ja sam to odmah napustio isto veče 5. oktobra, pošto sam iz Zemuna, onda su meni svi ovi moji Zemunci odmah rekli, znaš da su upali sa kalašnjikovima, da ovo, da ono, jer ta zemunska ekipa, koju ja znam godinama, nikakve veze nije imalo sa, ovi su iz Medveđe negde, sa juga Srbije, znači oni su samo zvani Zemunci, ali su napravili u mom kraju, u Šilerovoj su oni napravili to što su napravili, gde su se kupali Zoran, cela ekipa. Zvini, samo Čenda. Zoran, kome se ti pomogao, Đinjić, sad naravno pokojniku sve najbolje, kada si ti rekao da ti otimaju imovinu, Kredibe u banku, i da ti uzimaju ili na neki način. Ne, kad su već uništili. Kad su uništili, on je rekao, pa dobro, ti ćeš to ovako, talentovan si, ponovo ćeš steći, ili tako? Jeste, znači to je bilo moje veliko razočarenje. Mi o njemu treba da kažemo ono što jeste. Nema tu znači, nisi očekivao ipak neku podršku? Ne, šta se desilo? Znači, pala je krajina, ja sam bio, svi znaju, sa 2000, oko 2000 familije moje došlo, ja sam masovno pomagao svima koji znam, i onda sam 35.000 km sam prešao u džipu samo crno, samo kroz Šumadiju tražeći, teo sam da napravim srpski kibuc s osnovnom idejom da tu smestim jedno 35 porodica i da mi posle iz Beograda možemo tu da dolazimo. Jedna genijalna, stvarno dobra ideja, nažalost sve upropaštena zbog toga. I onda su ovi, videći, ja sam 4 puta su sa mnom razgovarali preko tajkuna i ljudi bliski pri biznisu da ja odem kod Miloševića, ja sam rekao ne, Milošević je gotov. Od njega nema ništa, on u naredni 3-4 godine neće preživjeti više ovo, to je politički sistem potpuno promašen, neću da se brukam, pošto sam ga već od 86. godine provalio, i ja sam to odbio. I onda sledi ono što ja potpisujem, znači da Milošević nije bio toliko osvetoljubiv kao Mira Marković. Ja mislim da ona stoji iza otimanja tvoje banke. Ne, ona stoji 100%. I za raznih ubistava i svega od toga, jer ona ima tu patološku crtu osvete svoje majke, koja je doživela u, znači, glavnjači one batine, provalila beogradsku organizaciju, pa su je poslali i ona to nosi u sebi. I to je za jedan roman. I kada sam se ja vratio posle 3 meseca i video šta su mi uradili prvi saradnici, znači, mene nije zabolelo gubitak banke, novca i svega toga, novac dolazi i odlazi koliko izdaja.
E ta izdaja mi je dovela da sam ja počeo da pišem i napisao te romane koje sam pisao i onda ja Đinđića pozovem, pošto on bio dobar sa Jovicom Stanišićem, ja kažem, slušaj, uništili su mi banku, evo ti, znači, to su to nenormalno šta su radili moji saradnici, znači 82% su kamate plaćali, 82% kamate su plaćali, znači, i onda sam ja rekao njemu, slušaj, 82% mesečno su kamatu plaćali, da bi uništili banku. Onda sam ja njemu, to su činovske kamate koje... To ne, pa... Da, da, to je. Ja podnesem krivične prijave, sve ovo ono, i sećam se da kod ovoga Vlaje policajca su me odveli, on je pukovnik bio, kasnije ubijen isto, on sa Čekuši, Vlaje, i on meni kaže, gospodine Dragaši, pokazuje ovako meni, pa znate, mi smo sve primili, ali i ovako pokazuje, da prisluškuje se i on. Ne možemo ništa da uradimo. Ja mu kažem, čekaj, da li je normalno da ti ljudi, znači, vidi se, to su špekulativne, pa uništena banka. I onda ja kažem Đinđiću, idi bre, dobar si tamo sa Jovicom Stanišićem, neka preuzmu banku. Ne treba me, neka preuzmu banku, banka ima toliki broj. Da ti daju makar malo za egzistenciju. Da, evo, preuzmite banku, neka ljudi ostave da rade. Znači, 600 ljudi radi u sistemu. 300-400 u banci i napolju, sve preuzmite, 27 firme napolju, 20 ovde i banku. I vi to sve preuzmite, ja ću da izađem, dogovorit ćemo se, koju, dajte mi neki osnov. Vi nastavite dalje, ja neću uopšte tu da budem. A nemojte da uništavate nešto što je imalo ogromnu reputaciju napolju. Ja sam takvu reputaciju napolju stvorio, da je to bilo fenomen. Ne, e taj sistem i svi političari, zato su političari ološ. A čekaj, Đinđić je rekao kao vidjet ću i na kraju je rekao... Ne, nije rekao vidjet ću. On je rekao, Đinđić je rekao, ma daj, ti si sposoban, ti ćeš napraviti novu. Da, nevjerovatno. Da ne upotrebljavam sad reči i tako dalje, i tako dalje. Znači, jednostavno, sve to što se dešavalo, delilo se kao otprilike danas. Ili si za despota i ovoga danas veleizdajnika koji uništava Srbiju, ili voliš Srbiju. E, ja sam uvijek bio na strani, volim Srbiju, volim svoju porodicu, volim druge ljude, a ovi sistemi prolaze. I onda sam rekao, ma kakvi bre, onda je počela bombardovanje, ja sam tamo probao. Bio si dobrovoljac. Znači, nisam bio dobrovoljac, nego su oni došli, sa major i dva vojnika su došli, sutradan od bombardovanja su došli, znači to je bilo direktno po nalogu, znači ja sam imao kombinacije da nazovem nekoga i da tu ne budem uopšte, znači masa sveta me stvarno znala, masu sveta sam zadužio i oni su mogli sve da, i on je došao i ja kažem, slušaj, ovo je, moja zemlja je napadnuta, ja idem na borbeni položaj, znači javljam se u jedinicu, u batajnicu i završena priča. Ali sam rekao, kad završimo ovo, glavni problem je ovog ludaka na Ukletom brdu, jer izaći pred 19... E, zato su NATO zlikovci. Izaći i napasti nezavisnu državu Srbiju, suverenu, zato što ti imaš spor sa Miloševićem koji je za vas prvo bio vaš čovek, a onda posle toga satrp. Znači, što mu kažem rečenicu, pošto sam ja radio jedan doktorat, 10 godina ga radim, nije odbranjen, ali ja sam uporan i to je završeno, francuska politika u jugoslovenskoj krizi. I na osnovu papira koje sam video, u Evropi su u Eguina Rudu, još 93. 94. da Krajina ostane u Hrvatskoj sa veoma jakom autonomijom. I to se ponavlja... To je Z4. Da, jedna od varijanti je Z4. Čak je bilo spremni 94. i na mnogo veću autonomiju nego što je Z4. Ostaje pitanje kako je došlo do pada Krajine ako je Francus diplomatija u prepisi sa drugim silama se već dogovorili da to bude približno neka autonomija. Kako je došlo? Ako mogu da odgovorim, pošto sam i 81. moj tekst o Kosovu je zabranjen, studentski u 3. godini fakulteta, kasnije posle Đinđić je me molio da objavljujem, ja i sa Dobricom Ćosićem razgovaraju. Znao si se lično sa Ćosićem? Imam, znači ima drama, ko hoće, ukuca Branko Draga, otac nacije, i tu će vidjeti moji razgovori sa Ćosićem kroz dramu napisan. Znači, moje mišljenje je sledeće, koje se nije do danas promenulo. Mi i Albanci ne možemo da živimo zajedno, zato što Albanci nas patološki mrze, a ti to znaš bolje, zato što su Austrija koristi Albance, Hrvate, ali Albance koristila da ne bi nastao izlaz na topla mora Srba i Rusija preko nas. Znači, ko to ne razume, nemoj da se bavite javnom djelatnošću. Moj predlog je bio, nema, znači, Srbija je jedinstvena država, autonomna pokrajina, dobija svoju, ali Albanci, to je bio moj predlog još od 80. godina, da Albanci dobiju specijalni status, da moj đed je govorio da razlučimo ovce.
jer njih nije bilo, pošto imam, u vojsci sam, čak sam počeo i da učim s njima albanski, jer jako dobrog sveta neobrazovanog je bilo među Albancima. Najgori su one neznalice koji su dolazile iz Saudijske Arabije, kao završavali fakultete, ništa nisu znali, teledirigovani su. I video sam kuda se to vodi. Nema, i sve ono što su nam radili, sam rekao, ne treba da živimo mi sa njima, ali na sledeći, to je naša teritorija, na sledeći način. Znači, moj predlog je bio da imaju svoju skupštinu, svoju vladu, da imaju svoj novac, da imaju svoju policiju, da imaju svoje sudstvo, da imaju svoj budžet, tako da imaju svoje. Ne mogu da imaju vojsku i ne mogu da imaju granice. Srpska armija bi bila na granicama to i to se odredi. Tada je moglo sigurno 65% teritorije da pripadne, po, da vidimo po katastru, odnosno da se popiše stanovništvo, a ne ono što su meni Albanci govorili kako oni iz Albanije ulaze, iz Crne Gore ulaze kad su glasanje, kad je ovamo, i onda oni dođu i priča se 2 miliona. Pa nema, njih, da, nema. I nikad nije bilo više, ma nikad ih više od 800-900 hiljada nije bilo. Sad ih nema više od 500-600 hiljada. I sad kad bi otvorili, oni bi izašli svi zbog dve, tri različite stvari. I sad, moje, to je za ove neznalice koje pojma nemaju. Znači, ne sme se zatvarati oči pred problemom. Znači, to je taj problem. Mi imamo problem sa njima. Ali onda, i rekao sam ovako, ako Albanci hoće da idu na ovu, ovamo našu teritoriju da rade, moraju da imaju vize. Moraš da imaš da bi, pa ne možeš ti da uništavaš naš narod, a da ovamo s druge strane koristiš ono što Dejan Lučić kaže, ima ih 200.000 u Beogradu. Pa ne, čekaj prijatelju, pa onda to radimo protiv sebe. Isti taj model sam predlagao Raškoviću. I tako je, tim delom je došao do tog Z4, široka autonomija vojska, i to je sve bilo, i odjedan puta je nastala Papazjanija, posle toga Babića koji je bio nadobudan i tako dalje, i mi smo tu propustili priliku. Ti si znao lično? Sve sam znao njih. Znači, sve sam znao njih, mnogo sam im pomagao u lekovima, u ovome, to je moj kraj, moja baba tamo, moji su stari, opačica su svi tamo. Opačica Jovan povuko. Molim? Opačica on se odmah povukao kad je video šta se tu dešava. Dobro. Prema tome, u ovom delu je jako važno. Današnje rešenje, evo korist, znači, na bazi ovoga što pričam, rešenje današnjeg pitanja Kosmeta, broj 1, poštovanje Ustava, u preambuli sve piše, to sam pisao, tačka. 2, 1244, vratiti 1000 vojnika naši ti. 3, prekinuti svake dalje, a to će raditi vlada narodnog spasa, prekinuti svake dalje razgovor s Prištinom. Pa ne, čekaj, to nije, to je teroristička OVK ili ako će UČK država. To nije kosovska država, to je UČK država. 4, sve prebaciti na Ujedinjene nacije. 5, odma pozvati Ruse, ako mogu i Kinezi, da naprave vojnu bazu. Ja sam rekao, Vranje može na Kosmetu, vojnu bazu. Jer imamo nenormalnu izjavu pre 3 dana predsednika veleizdajnika koji kaže, uzurpatora, koji kaže, oni će u jednoj Oluji uzeti, ne znam si to video, kako oni će uzeti severni deo Kosova. Pa koji to predsednik smije da kaže? On treba da kaže obrnuto. Nemoj da vam padne na pamet da bi slučajno krenuli na Srbe, jer tada ćemo mi da zauzmemo Prištinu, pa ćemo da vidimo što će dalje i kako će se razgovori voditi. On to nikad nije rekao. On uvek govori na našu štetu. Tome, ovo su ljudi, ja dolazim iz poslovnog sveta, gde moraš da daš rešenja. Po mom mišljenju, ovo su rešenja. Imamo krajnosti one. E, sve treba Albance potrati u Albaniju. Čekaj čoveče, bre, to je van pameti. Da, to je. Oni su naše komšije, oni su tu od 1043. godine. Ta priča da su oni elidi, to je obična svinjarija, to veze nema, znamo odakle su potekli. Hapo grupe njihove. I sve se, znači, to sad uklapa. I moj predlog koji je bio još od kad je Boris Tadić tamo došao za predsednika i ostalo, da se u Raškoj oblasti, znači ima pismo poslato njemu u Koštunici i ostalo, uložite u Rašku oblast i Vranjsku dolinu. U 200 miliona i 200 miliona evra i zaposlite taj narod. To je dobar narod. Ali nemojte da ih indoktriniraju ovi, jer su nezaposleni, jer su ovi, ništa tu nije urađeno. Prema tome, glavni krivci za našu nesreću smo mi sami sebi, odnosno politički ološ, o kome nema šta o pokojniku sve napad. Ne mogu ja o Hitleru pokoju da pričamo sve. Istina kakva jeste, od Slobodana Miloševića, pa on, koji ima ogromnu priliku, propustio jer je bio bahat, bezobrazan, diletant i tako. A onda Đinđić, koji je
totalno promašio, a imao još bolju priliku Slobodana Miloševića, jer je pribio... Izvini, samo ubistvo Đinđića. Ti se razočarao 5. oktobra, vi ste ipak bili zajedno. Zajedno, i tu večer ja napuštam. Dobro. Kad je Dinkić ušao sa onim Kalašnikom. Da. Ja to napuštam. I onda... Izvini, si znao ti Dinkića od ranije? Pa on je bio, došao kod mene preko mog kuma, još 93. kada je hiperinflacija, da mu se odaju tajne kako to je hteo da objavi ovu knjigu. I ja sam tu njemu dao... Čudovišta... Ne znam kako se zvala ovo. Onu knjigu što ga je kao proslavila. Da. Ja sam tu mu otkrio sve tajne. Međutim, u startu sam video da dečko je preambiciozan. Znači, i došao je 5. oktobar, ušao je sa ovima, i ušao u Centralnu banku, teledirigovano, ja sam bio potpuno, zvali me ljudi sutradan iz Centralne banke, Branko zna što se dešava, jer ipak sam ja bankar, već me svi znaju. I on pitan Đinđića, pa ne, znaš, ovo tuc muc, ja vidim šta se deša, ja se povučem. Iza toga je sledilo jedno mesec dana ubeđivanje preko rodbine, prijatelja, ovo, i onda ja na kraju prihvatim moje roditelja, ajde, pošto svi su znali Đinđića, i ajde da mu se tu pomogne, i ajde, onda je moj zadatak bio, znači ja nisam bio u vladi, ja se niti je to finansirao, to, nego moji drugari, jedan iz Londona, jedan iz Frankfurta i moja kompanija, mi smo prošli celu Srbiju i stavili 4,5 milijarde dolara, evra investicionih projekata na 100, i onda kad sam video da taj sukob neminovan, znači svi iz vladi su me pljuvali, znači to je Labus, Dinkić uništio 4 banke od 2001. Niko taj tekst nije teo da objavi, nego mislim da se zovu iz Banja Luke nezavisne ili tako nešto novine. Jeste nezavisne novine. One su objavile da to skandal da ti uništiš 4 banke koji za to... Jer to nije sad, to se pokazuje da to namera ekonomskih ubica. Tačno. Znači, zato što nije, ljudi nemaju pojma, pa ne, ti uništevaš ti banke, nego ti uništevaš komitente. Ti znači preuzimaš imovinu, znači ti uništiš Vojvođansku banku i ti odjedan puta imaš 30 najmoćnijih poljoprivrednih kombinata puta svako, ne znam, 3, 4, 5.000 hektara puta 3 i ti odjedan puta celu Vojvodinu. Pa kažem, ljudi, da li ste vi normalni? Pa to je direktan upad u financijski sistem, pa tu niko na svetu ne dođe. Ti da bi danas vodio banku moraš da imaš licencu. Zašto? Pa ne daju ti da uđeš u financijski sistem ako nisi normalan. I on nekada, sada je sve nenormalno. Da li si se viđao posle 2002. sa Dinkićem i razgovarao sa njim? Ne, ja prvo, on je samo jedan puta kad je Rušen Milošević došao na neku emisiju, sav se dečko tresao, poslije kad ti viš Dragaš me nije napadao, znači on je jedan potpuni diletant i izbjegavao je maksimum bilo kakva sučeljavanja, tako da sam ja digao ruke toga, znači od 90. godine do današnjeg dana meni niko nije smeo da izađe na TV duel. Danas i da hoće neko da izađe, uopšte me ne zanima više, da bi izašao na TV duel moraš da staviš reference. Znači, reference može da stavi Slobodan Komazec, profesor, moj prijatelj, i da mi raspravljamo. To što smo mi prijatelji i što se slažemo, to ne znači da ćemo se u svom delu slažiti. I mi možemo da raspravljamo, jer ja uvažavam, može da stavi Dragan Radović. Pa da, mi smo čak i upoznali se u sukobu mišljenja. Jeste. Ali visoko polemika. Poštovanje jedne prema drugom i tako. Polemika, može moj prijatelj Dušanić ovo da stavi i da mi raspravljamo. Može Nebojša Katić da stavi i da kaže, i da mi raspravimo. I ja i Nebojša Katić smo imali oko nekih menica, ali to su usko stručna... Da, on živi u Londonu i on je finansijski konsultant. Znači, onaj ko hoće da dođe na raspravu, mora da daj mi reference. I to je ono što je najvažnije za vladu narodnog spasa koju predlažem. Vlada, daj nam prijatelju reference. Kad imaš reference, ti ne možeš, evo sad ja recimo dolazim u Rusiji, tamo pa sad treba da se rade veliki projekti, farmi, ovo, ono, i sad hoće da konkuriš u firme. Čuče, pa ne možeš ti da konkurišeš ako nemaš reference. Znači, u našem društvu sve treba postaviti na principu reference. Znači, profesorka Dana Grujić, koja je sad uradila ovaj potez, ajde, što mi je prijateljica, drugarica, kako, ali skidam kapu. Znači, prvo, ta osoba koja je vrhunski hirurg ide za direktora, on neće da uzme nikakvu nadoknadu i ona će... Vidiš kako će ona to sada sredi? Zato što je sposobna, zna da radi posao. A ovaj nesretnik, on nas ubeđuje, sve vreme ponižava da mi ne znamo da radimo posao, da smo mi glupi. Gospodin Vučić. Da. Znači, to je ta opšta tragedija u kojoj se mi danas nalazimo i zadatak nas je jednostavno da se ne pokolebamo. Jasno. Jer ništa nije lakše bilo ni Đurđu Brankoviću, ni Stefanu Lezaru, teže je bilo. I Prvom svjetski rat i u Prvi srpski ustanak, o čemu mi danas pričamo. Znači, ovdje se samo radi sljedeće, nemoj da te potkupi. Nemoj da jedno usrano ambasadorsko mesto si otišao i postao si udarna pesnica veleizdajničkog režima. I
hoću da kažem ovo što je vrlo važno, temeljno šta se desilo, eto, od juče, Srpska pravoslavna crkva, to je ugaoni temeljni kamen, napokon je izašla sa opštenjem za Kosovo i Metohiju i tu sada nema mrdanja. Znači sve ono što je patrijarh mrdo vamo, mrdo tamo, te on se bori, ne bori se, ovo je saopštenje koga smo čekali mi, rodoljubi, patriote, pravoslavni i ostale. Znači Srpska pravoslavna crkva je lupila šamar predsjedniku države i rekla nema nikakve dogovora, nema razgraničenja i ostalog, nego je stala na stanovište ovo što mi pričamo. Dalje, šta je učinilo vreme? Mnogo je glupavo to zamrzavanje konflikta. To je, nema zamrzavanja konflikta, nego vreme. Vreme je učinilo to. Vreme je učinilo to da ćemo mi sada u maju, ako Bog da, imati narodnjačke pokrete koji će preuzeti Evropu. Mi imamo pre nekoliko dana da je Salvini pozvao sve narodnjake. Znači to nama sve ide u prilog. Nama ide u prilog što je sada, idu izbori koje Trump hoće da dobije. I šta Trump uradio? Pa poslao ovoga u Moskvu. Trump ne može da dobije izbore u Americi ako Putin nestane iza toga. A Putin odgovara da Trump ostane u drugoj fazi. Znači sve nama ide u prilog. Ljudi nemaju pojma da gro američkih pumpi, recimo, kontroliše ruski kapital. Pa nije to Amerika, to su samo oni ludaci, demokratska strana, nego Amerika je 330 miliona interesa. I sada nama sve nam ide, znači da je potpisano ranije. I sve što potpiše ovaj predsjednik države je neustavno. Sve, tako da ovdje moja i kritika na Kostu Čavoškog isto. Profesore, on je moj stvarno prijatelj i fantastičan lik i pošten čovjek i pravi intelektualac i ostalo. Ma ne, šta god Vučić potpiše ne važi. To što, zato što to sve imaš onaj... Da, samo kažem u rečenicu. Kosta je rekao, vjerovatno kao pravnik, da se plaši da ako Vučić nešto potpiše kao predsjednik države... Ma šta nas briga, imaš nevalidan ugovor. Možda ti neko stavio pištolj. Znači, ti si prekršio ustav svoje zemlje. Znači, preambula, o tome sam objašnjavao kad sam napisao taj tekst, jer me potpuno tu razočaralo, znači, struka. To je znači, ekonomski fakultet, sram da ih bude. Od 90. Jel ti znaš da od 90. godine, kad sam završio ekonomiju do danas, mene nikad ekonomski fakultet nije pozvao da kaže kolega, jer bi mogao ti da održiš predavanje našim studentima, pripravak si svaki dan na tržištu da ima šta se dešava. Ne, tako dalje. To je prosto nenormalno. Ja nikad nisam pozvao strane udruženja ekonomista. Nikada, pa vodeći, zovu me Slovenci, zovu Mađari, zovu Česi, zovu Rusi, zovu Bugari, zovu, svi zovu da dođe da održim predavanje, a oni koji bi trebali da me zovu, da kaže, šta ti misliš o ovome? Ne, znači, to je ta jedna Branko, izdaja intelektualne elite. Ne znam da vi grešim, mislim da imamo još 5 minuta zbog specifične situacije, pošto ja i sutra eto preko Srpske pravoslavne crkve idem u Brisel, držat ću neke tribine, bio sam u Švajcarskoj i to je jedna zdrava sredina i video se tu da se oni bore ozbiljno i da staju uz narod i u dijaspori. Da li mogu u 5 minuta, jako si relativno u ovim alternativnim medijima prisutan, ipak mislim da ovo gledaju dosta ljudi iz naše dijaspore preko te televizije, da li mogu u 5 minuta, iako je to nama manje više poznato, ali za njih, da kažeš neke osnove makroekonomije, najvažnije stvari koje bi ti, tvoja ekipa i koje bi trebalo preduzeti da se izmeni ovo katastrofalno stanje u ekonomiji. Pa evo, operativno oni to znaju jer najveći broj ljudi, 600.000 je čitano s mojih tekstova i najveći broj ljudi je, mi smo pravili analizu, su ljudi IT inženjeri, drugi vrste inženjera, lekara, pilota i to najveći broj iz rasejanja. Znači šta ovdje treba da urode? Vele izdajnička vlast i ista takva opozicija koje zajedno sarađuju. Treba treći blok da se napravi. Mi smo napravili Pokret i svetlo kao treći blok. Mi predlažemo vladu narodnog spasa koja će biti sastavljena od 500 vodećih stručnjaka. Znači, prvo će dati reference, drugo, idemo korak dalje, neposredna demokratija, blockchain tehnologija, momci iz Frankfurta, Kelna su uradili, trenutno još testiramo, kasni se, znači, u kome ćeš na aplikaciji imati i nema svi Srbi koji, svi građani Srbije koji imaju državljanstvo u svetu, znači onaj što vozi od Chicaga tamo, on može na aplikaciji
aplikaciju da uđe i tog dana iz kabiona da glasa za svog kandidata i da to je ono što nama treba. Nema spasa Srbije bez naših ljudi iz rasejanja. Tačno. Zato mi imamo program za spas Srbije. Politički i ekonomski program, mogu da ga vide na sajtu Pokreti svetlo, znači mogu da ga vide. Ko ima bolji, dođite da stavimo da se dogovorimo. Nama trebaju dvocifrene stope privrednog rasta. Šta nama treba od ljudi iz rasejanja? Na prvom mestu da se oni uključe svojim znanjem, jer oni imaju prva znanja sa tržišta. Znači dobijamo informacije od njih, dobijamo kontakte od njih, dobijamo radne navike od njih, dobijamo poznavanje mentaliteta toga tržišta i posljednje da će oni novac. Prema tome, oni će znači, njih uključiti odmah. I onda znači za premijera, 25 kandidata za premijera, znači bit će vlada sastavljena od premijera i 9 ministara. 25 kandidata za premijera. Da bi kandidovao se za premijera moraš da imaš 30 godina radnog iskustva. Priznatog u struci. Da bi se kandidovao za ministra financija moraš da imaš 25 godina radnog iskustva. I kad mi to stavimo, nismo mi Kina da nas ima 1.400.000. Mi se svi znamo. Ja ću sad iz ekonomije, opet sam već ovih nam. Nebojša Katić, Dragan Radović, Dušanić, profesor Komazec, sad bez biznismena ovih. Evo, sedite ljudi, napravite kako treba da izgleda ekonomska situacija tu. I vidjet će, ljudi će za čas to da naprave, zato što su stručni, znaju da rade. Ali mi ništa ne možemo sami ovdje da uradimo ako se naši ljudi iz rasejanja ne uključe i to je nama trebaju dvocifrene stope privrednog rasta, znači ne ovaj BDP koji je 33,4 što je laž, on je 15-16 sigurno, znači nama treba po kapacitetima koji smo radili Austriju da stignemo, nama treba 400 milijardi. Srbija ima 4,6 milijuna hektara obradive površine, 1,2 malo lošije, to je 5,8. Na 5,8 mi treba da izvozimo preko 180 milijardi evra gledano na Holandiju. Holandija na jednom hektaru ima 17 puta veću produktivnost nego mi. Gospodo iz poljoprivrede, Ševarliću ekipa, sedite, pravite ekipu. Dejan Lučić sedi, pravi kako treba da izgleda policija. Ovi moji momci sa ratišta napravite kako treba da izgleda onaj Novica Antić, veći ministar sindikat. Pravite kako policija. Treba da izgleda vojska. Dana Hadžitanović, mi profesor Mirić, profesor Vladimir Kovčin, profesor Predrag Mitrović i svi ove drugari, Kujačić, izvolite, ne sedite, zatvorimo vas 30, kako treba da izgleda zdravstvo. I tako svako radi ono što ceo život radi. 35 godina sam u ekonomiji, financijama, kompanijama, privredi, to znam da radi. Ako moja država kaže ti meni danas trebaš na 5 mjeseci da se to postavi, to je moja rodoljubiva obaveza, kao što si išao 80 dana u rat da odbraniš NATO zlikovaca. Tako da, znači, svi geostrateški, to je tebi bliže i to je tvoja materija, svi, znači ti i ekipa sedite međunarodno, kako će Ministarstvo spoljnih poslova da izgleda? Kako će, šta će nama bre da iz Srbije ide neko u Vašington? Ima da budu Srbi iz Amerike, tamo najbolji naši tamo. Sesti s Novakom Đokovićem, reci dečko, ako ti je kraj karijere, dođi da budeš ministar spoljnih poslova. Nije onda, neće onda vodi politiku, on će samo da se rukuje od svetska faca. Svetska faca. I tako. Znači, jel je Srbija, ovo je posljednja odbrana Srbije od ludila. 70.000 se prošle godine iselilo, ove godine će 100.000, sljedeće godine 150.000. To mora da se zaustavi. Sve nam ide na ruku. Sve nam kompletno ide na ruku. Evropska unija je bankrotirala, oni pričaju o evropskom putu. Ludaci, bre, jedni. Opozicija i vlast, to je jedna ista priča Kurta i Murta. Gospodo, opozicionari, sklonite se, nemojte da nam smetate. Jer oni samo njih tuku da ne bi nastala treta. To je dogovor između njih. I ja sam duboko ubeđen da u takvoj jednoj... I korišćenje novih tehnologija, blockchain tehnologija, u kome će građani, znači izvorno će građani glasati. I za kraj, znači neće glasati građani da li će Dana, profesorka Dana Grujičić, da li će vršiti operaciju ili ovako. To oni namjerno prikazuju kao građani su glupi. Pa neće oni o tome glasati. Ali će građanin glasati da li u NATO ili ne u NATO. Da li u Evropsku uniju ili ne u NATO. Pa nije građanin glupi. I oslobađanje medija. Bez toga nema. Znači to je uslov koji se njemu mora postaviti. Znači uslov njemu se mora postaviti. Znači broj jedan, znači novi izborni zakon. I to izborne, nema više država da financira stranku.
Čemu bi država finansirala stanku? I ne možeš više da uzmeš 20 miliona evra za ko zakupiš sve billboarde i ti radiš to. Znači ne, možeš da potrošiš maksimum 20-30 hiljada evra, pa idi koji mi je ovišta. Idi, ili imaš internet? Da, pa idi internet. Ne možeš da zoveš više kući i sve, potpuno novi izborni zakon. Zatim, biračke spiskove, novi birački spiskovi. Zatim, znači, vlada narodnog spasa, danas, znači, zakon, odmah u startu, zakon o lustraciji. Oni koji su bili u politici ne mogu više da budu u politici. Završena priča. Poreklo imovine. I zakon o poreklu. Oni ono se zakon o poreklu imovine da se političari izuzimaju i ostalo. Ne, znamo šta ste imali. Dakle, poruka kad ideš tamo ovima i našim hvala ljudima koji mnogo, ovo gledaju. Branko. Znači, otvore, ovo su presudni dani. Jeste. I presudna vreme, znači ljudi, dajte da se, da se povežemo, mi u Srbiji ništa ne možemo da uradimo bez naših ljudi iz rasejanja. Branko, što se mene tiče, mogli bi još 40 minuta, ali ovde sam determinisan naravno i vremenom ima, ja ti se zahvaljujem. Hvala tebi. Tebi su vrata uvek otvorena. Kada sam imao 4 emisije, razgovori sa Draganom, ubedljivo je najgodanija bila emisija gde si ti bio gost na ovaj, centru. Ne sumnjam da će tako i biti i ovde. Uvek su ti ovde vrata otvorena, uvek očekujemo sljedeće emisije. Dragi gledalci, naš i vaš gost večeras je bio ekonomista Branko Dragaš. Nastavljamo sa emisijama. Hvala i do sljedećeg viđenja.